danas nas je sunce nagradilo. Naši prijatelji iz planinarskog kluba Tornik iz Čajetine obećali su nam divnu avanturu, a poznavajući ih uopšte u to ne sumnjam. Vode nas na najšumovitiji vrh Zlatibora. Zdravo, ja sam Vanja, nekada vaš planinar pripravnik, a sada prava planinarka. Moj cilj je da se popnem na što više vrhova Balkana i tako vas emisijom povedem sa Vanjom u planine. Danas su nam prijatelji iz planinarskog kluba Tornik iz Čajetine sastanak zakazali u mestu Pragovi u srcu Murtenice. Tamo nas čeka predsjednik planinarskog kluba Tornik, Marko Džambasović. Zdravo, Marko. Zdravo, Vanja. Rekoh planinarski klub Tornik iz Čajetine. Je li iz Čajetine ili iz Čajetine? Pa, ako dolaziš iz Čačka, onda iz Čajetine. Ako si malo bliže ovamo od Užica pa na gore, onda iz Čajetine. Iz Čajetine. Kako? Zovi me kako hoćeš, zovi me Krčak, samo nemoj da me razbiješ, tako kažu ljudi. Marko, danas smo se našli ovde u mestu Pragovi. Tako je. I čeka nas 10-ak planinara vašeg planinarskog kluba. Da, skupili smo se nas 10-ak, da te povedemo malo obilazak danas. Mislim da će ti se svidjeti današnja staza. Ovo je, kao što si rekao, ovo su Pragovi na Murtenici. Obići ćemo jednu kružnu stazu, 17 km. Dobro. Izdržat ćemo. Izdržat ćemo. Ajmo da nas ne čekaju. Važno. Zdravo, drugari, evo danas smo se okupili ovdje u Pragovima pored šumske kuće. Krećemo na stazu. Staza današnja je dugačka 17 km. Ovo je staza broj 2 u okviru Parka prirode Zlatibor. Inače, ovu stazu markiralo je planinarski klub Tornik iz Čajetine. Krenut ćemo odavde, pa idemo prvo do Stolova. Inače, Stolovi su vrlo blizu vrha Brijač, ali pošto je gore vojska trenutno i ne može da se priđe, ne dozvoljavaju, tako da nećemo ići na vrh, nego nastavljamo dalje niz brdom, niz Stolove i dolazimo na Tavničko jezero. Posle Tavničkog jezera idemo dalje kroz selo Draglicu i dolazimo do crkve Svete Trojice, gdje ćemo također malo pozirati. Zatim nastavljamo dalje kroz Kutlešiće i Šišačku previju do Šišaka, pa posle preko Međeg brda ovdje blizu i silazimo opet na kraj, gdje će biti kraj naše današnje ture. S proleća me uvek muče sinus i još na mučnju me je Aco naučio da u prirodi kada imate ovakav problem kao što ja trenutno imam, najbolje je koristiti mravinjak i ovako. Znači malo po mravinjaku, otresete mravi. Odmah prorade sinusi, pročisti se nos. Ma beži! Izuzetno topao dan, startovali smo u 10 sati i već je skoro 20 stepeni i prava je sreća što idemo ovako šumovitom stazom jer je pravo zadovoljstvo ući u hlad.
da za naše gledalce malo pozicioniramo i pragove i uopšte početak ove staze. Da. A evo, cela Murtenica je zapravo u jugoistočnom delu Zlatibora. Najbolje je skrenuti od Borove glave iz smera Zlatibora, skrenuti odmah levo posle Borove glave. Tamo gde sedimo da pojedemo one lepinje, čuvene lepinje sa kajmakom i onaj divno kiselo mleko, posle toga odmah levo. Kad se najedemo, onda levo. Kad prođete Zoru, kafanu kod Zore, onda... Onda idemo levo. Još nekoliko kilometara i dolazite do Pragova. Do Pragova, onda odatle staza 17 kilometara, pa ko se snađe? Polako. Šalila sam se za onu zapečenu lepinju. Uglavnom kada idem na planinarenje ne volim da doručkujem. Smeta mi, ne mogu da hodam, čak i prethodni dan vodim računa da baš to ne bude nešto slano i teško. Jednostavno, lakše mi je kada mi nije pun stomak da planinarim. Naravno, to ne znači da je i vama tako, ja vam samo prenosim moje iskustvo. Česma, ali vode nema, čuje se negde dole da žubori, ali ne teče. Verovatno je razlog snabdevanje lokalnog stanovništva, a i to što je ovo ipak sušna godina. Prva prepreka na putu. Evo prva prepreka na putu, palo drvo, skoro izgleda. Skoro je palo drvo, međutim Čajetinci spremni, oni očas posla ovu prepreku savladaše. Da vidimo kako ću ja da se snađem. Doduše vi svi negde dugonogi. Čekaj, ajde da probam. Opa, ček. A, pa može, nije problem. Može, bravo za mene. Odlično. Tebi očas posla. Jedan deo staze vodi putem. Ovo je vojni put, Petra, je li tako? Sećate se, Petra vodio nas je u 50. epizodi kad smo radili 4 vrha Čigote. Petar Vasović, član planinarskog kluba Tornik iz Čajetine. Petre, tada si imao puno dobrih informacija. Verujem da i sada znaš šta je razlog ovog požara. Vidim da je bio neki požar ozbiljan ovde. Prošle godine u avgustu mesecu bio je jedan veliki požar koji je zahvatio veliku površinu Murtenice i to u različitim deonicama. Ne znam tačno koliko je izgorilo šume, bilo je vrlo zahtjevno za gašenje, učestvovali su i avioni, i helikopteri, i dobrovoljci i tako dalje. Sad kad se pomene požar, nama u ovom savremenom društvu obično pada na pamet da je to ljudski faktor izazvao. Uglavnom i bude, je li tako? Po mojim informacijama iz prve ruke od ljudi koji su to evocirali i bavili se gašenjem, bio je prirodni faktor. On je zapalio drvo i tako se požar proširio. Da, pa prošla godina je onako baš bila specifična i mi smo čak, sećate se, kad smo se peli na veliki strešer, čuli smo da je bio požar, međutim o dimenzijama i koliko je to strašno tek smo shvatili kada smo pogledali snimke našeg Srđana koji je radio dron, snimao dronom i stvarno izgleda jezivo to. Evo Vanja, tu smo na stolovima, ovo je prva pauza na nekih 1380 metara nadmorske visine. Sad nam sledi onako jedno lepo spuštanje do Tavničkog jezera, a odavde se pruža lep pogled na okolinu
Evo vidiš tamo je Tornik, najviše od Zlatibora. Tako. Kako beše, 1496 metara nadmorske visine. A Brijač na koji mi ne idemo je 1480, to je drugi po visini, ali mi tamo nećemo danas da idemo, nego prosto da damo podatke našim gledalcima. Pogled je odavde lep, ali dole nas očekuje, kako si mi rekao, još lepši vidikovac. Možemo imati malo lepši pogled tamo na ove crnogorske planine, pa ćemo malo... Da, ovde je idealno u hladu ovog drveća listopadnog da napravimo jednu dobru pauzu. Vidimo i dalje bor koji je pretrpeo udar groma, rekla bi se jela. Bor ili jela, šta li je bilo, nemam pojma, ali uglavnom vidi se da je nastradao. Inače, ovdje u Murtenici primetili ste mešovita je šuma uglavnom, jela, smrča, ima i bora malo niže, ali dosta ima bukve, ima i breze. Zato je ovako lepo, šareno i 50 nijansi zelene. Mislim da je ovo najlepši period godine kad treba doći na Murtenicu. Baš se onako budi priroda i zelena je onako mnogo lepa. Pa zato smo i došli. Što bi rekao Ćiro iz planinarskog društva Kablar, najlepši deo planinarenja je pauza ili kad vidiš autobus na kraju akcije. U ovom periodu godine veoma je nezgodno razlikovati lincuru i čemeriku i zato ako baš niste dobar poznavalac ne bi valjalo da onako se igrate i da berete ni jedno ni drugo. Ovo bi trebalo da je lincura, ali ja u to ne mogu da se zakunem. A i nalazimo se u parku prirode sa prvim stepenom zaštite i ovde je zabranjeno branje lekovitog bilja. Obožavam zlatiborske livade, još u proleće pune cveća, fantastično izgledaju. I stvarno budem tužna kada ljudi krenu da loše pričaju o Zlatiboru. Nije Zlatibor samo suvi centar, što sada nazivamo centar Zlatibora. Toliko je lepote i nepravedno nekad kritikujemo Zlatibor. Marko, i to je taj vidikovac koji nam pruža pogled na crnogorske planine. Tako, evo tu smo na tom vidikovcu ispod stolova. Vidimo ovde u Rutošima, selo Rutoši, vrh Oštrik, onako prilično šiljat. Onako izgleda kao piramida. Jeste, odmah iza njega pravo, onako veličanstveno, Durmitor se proteže. Pod snegom još uvijek. Jeste, tako je, pod snegom, bit će još dugo. Dalje imamo desno ovamo planinu Ljubišnju, također u Crnoj Gori. Isto pod snegom. Isto pod snegom. Dalje malo desno, ne znam sad da li vidite, ali se nazire malo Maglić, tamo Venac. Evo, od svih tih planina mi smo bili na Magliću. Aj, pa dobro, eto sad prilika možda da vidite odavde gde biste još možda otišli. Posle toga imamo ovde brdo, ispred nas Banjsko brdo kod Pribojske banje, pa tamo planina Bić iznad Priboja, Resića Varda ovamo u Republici Srpskoj i ovde naš Tornik. Naš Tornik. Odličan pogled i toliko mi bude žao kada neko počne da podcenjuje Zlatibor, a vidikovci Zlatibora pružaju nestvarno lep pogled. Pa eto, nadam se da ćemo i ovim putem ukazati ljudima na lepote Zlatibora. A i Murtenica je negde da kažem, zapostavljenija od vrhova Zlatibora i zaista je vreme da se to promeni. Tako je, Murtenica najdivljiji predeo Zlatibora, definitivno. Predivna.
I evo, i sa Murtenice mogu da zaključim da su vidikovci iz Zlatibora nepravedno zapostavljeni jer pružaju čarobne vidike. Zlatibor je bogat i životinjskim svetom, ali mene interesuje ima li medveda? Pa ima, pogotovo u ovom kraju ovdje u Murtenici ima prilično, ne baš kao nekada pre, ali ima. Pa šta ćemo sad ako naletimo na neku medvedu? Pa ne bi trebalo, sad nas je puno, tako da ne verujem da oni će nas čuti. Neka malo pobegnu od nas, danas super je da ih snimimo, ali ne bi baš da ih vidimo nikako. Kako li su se ljudi branili ovdje od medveda? Ranije ih je sigurno bilo puno. Pa bilo mnogo više zverinja pre. Ima jedna zanimljiva priča o tome kako su ljudi išli, na primjer, odavde iz Draglice u susedni Ljubiš. To su sela podnom Murtenice. Sa jedne i sa druge strane Murtenice. Draglica, Ljubiš, Bela Reka, tamo Jasenovo. Pa su ljudi najbližim putem išli, to je bilo ovako preko Murtenice. Onda su morali da se dovijaju ako nekad ostanu malo kasnije, pa su morali nekad i po mraku ili da prolaze kroz šumu, pa su se plašili od divljih zveri, pa su se snašli tako što su pevali. A, pevali? Da. Ali ja znam, ti si učitelj, a baviš se i muzikom, znaš li neku pesmu? Kako bi to trebalo biti? Znam, bio sam dugo u folkloru, pa znam otprilike to je ta zlatiborska hajda koja se nekad pevala, ima i danas malo, ali pre puno više. Znam otprilike kako ide. Ajde da čujem. Evo, možda malo. Ajde. Lepo ti je rano, zoro, prošetati Zlatiborom. Pa možemo, nego šta, možemo i to. Sad su medvelji otišli. Medvelji su pobegli. Iskoristila sam priliku da zakitim kosu jorgovanom. To obožavam i nekada su žene redovno sebe ulepšavale cvećem, to se izgubilo, ali ja koristim svaku priliku kad sam na planini da jednostavno smislim i vratim tu modu, zašto da ne. Živeli! Dani, rođaci, komšije, prijatelji i sve. Upoznali se pre godinu dana u nas. Živeli! Živeli, zdravi bili. Živeli i zdravi nam bili, ne može se u ovom kraju proći bez dobre, ovo je ljuto, bez dobre šljive, to je to. Ajde da smo živi i zdravi. Živeli. Pomozi. Pomozi Bože. Vau, ovo je Tavničko jezero. Da, tako je, to je Tavničko jezero. Lepo, odavde baš lepo izgleda. Evo, predlažem, pošto su nam tu planinari pa nas čekaju, da siđemo do njih pa ćemo dalje ispričati priču. Može. Usvaja se. Može. Tavničko jezero nije prirodno jezero. Tako je, nije baš prirodno, ali ne možemo baš ni da kažemo da je skroz veštačko, jer ovdje je bio zapravo rudnik magnezita svojevremeno, onda su površinski kop je bio, onda su kopali u dubinu i negdje su presekli neku žilu vodenu iz dubine i krenulo je da se ispunjava vodom. Oni su to oslobađali od vode nekim pumpama, kada su kasnije napustili taj kop,
onda se voda sama Napravilo napuni. se jezero. Jezero je baš čisto, mnogo ima ribica, vidim baš puno ribica. Tako je, čim je ova zelena boja znači da ta voda dolazi negde baš iz dubine. Ali je duboko, da? Pa jest, ima 10-15 metara otprilike dubine. 15 metara dubine. Au, Tuda negde. da. Valjalo bi da ova deca baš ne idu u dubinu. Nije uopšte mnogo hladna voda, još uvek. Pa delo je da nije, ne znam kad bismo ušli, ali... Pa ova deca su ušla. Kosta, nije hladna voda, nije. Nije uopšte hladna voda. Pa on odavno se brčka, njemu ništa nije hladno. A i ne možemo se po deci meriti. Ima li kupača leti? Bude dosta kupača. Bude baš topla voda. I ovo je jedno idealno mesto za odmor, za predah, da se malo osvežimo i da nastavimo dalje. Tako je, biser ovog kraja. Biser ovog kraja. Gledate Savanu u planine. Kakav nam se sada pogled otvorio, divno, jer tu idemo ka ovoj crkvi Brvnari. Tako je, to nam je sljedeća tačka. To je crkva Brvnara, podignuta pre 3, 4, možda i 5 godina. Aha, nije stara crkva? Nije puno stara. Meštani tu iz sela su se skupili i podigli crkvu. Dobro, baš. Tako da posvećena je Svetoj Trojici, slavi Treće Trojice, čini mi se. Treće Trojice slavi. Mnogo je lepo odavde, stvarno i ove ovčice i pogled od $1.000.000. Jeste da je nova, ali izgleda onako baš lepo. Baš lepo. Marko, ovde pored crkve Brvnare posvećene Presvetoj Trojici na ovom svetom mestu predlažem da završimo našu emisiju jer nas čeka još dosta hoda, ali moramo da ubrzamo. Da, trebalo bi malo da ubrzamo da bi stigli pre mraka. Da bi stigli pre mraka, dugačka je ova staza, ozbiljna staza. Hvala ti što si mi još jednom pokazao koliko je Zlatibor zaista lep. Hvala vama što ste došli i što ste na ovaj način promovisali onaj pravi deo Zlatibora. Najlepši Zlatibor. Najlepši. I stigli smo do kraja još jedne epizode. Zlatibor mi je ponovo pokazao svu svoju lepotu i zato sam sigurna da ću se još koji put vratiti ovdje.